da vjerujem puno, a šta bude, bude. Pozdrav! Što će ti, šta? Teško hoda. Kući, zašto si došao? Bavim se twirlingom. Twirling? E, dobro. To smo gledali, pazi se. Znamo nešto o tome. Treba muzika? Sam mislio da ću morat nakon pola sekunde, a kad si došao onako neozbiljno, kao nema veze, iz Zagore, iz Ludbrega, neki twirling. Pa ti čuda radiš. Hvala. Jel teško to navježbati? Pa dosta, da. Ali neke, ono kad si oko vrata pa se ti vrtiš. Čuda, svaka ti čast. Mene ovo oduševilo. Jako dobro. Tihomire. Znaš kaj budem ti rekla? Ti si odličan! Bravo! Gledajući neke druge, znao sam da twirling mora biti malo zanimljiviji. Iako vam nije moguće da je to samo tako, to sam malo... Ja, ali kontam, ajde, to je to dok tebe nisam vidio. I sad sam tek shvatio šta se sve može napraviti s tim. Svaka ti čast. Sjaja! Ajmo zajedno to razpomiti. Ejs, to je naša odluka zajedno. Tri puta da. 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 Hvala.